sada, prešlo u neko sada, buduće. Shvati da tako nešto uopšte, niti je logično, niti je moguće. Protiče, izvan uma, koji postoji tek kada svest spava, da se svet probudi, jedino java, lažena budna, stvarnost će ostati. Kako bi ovo, sadašnje sada, prešlo u neko sada, tako nešto uopšte, niti je logično, niti je moguće. Prolaznost vremena, tek je u mislima, kad misli stanu. Važena budna, stvarnost će ostati.